Zdravo, kako si? Dobro, hvala. Kako si ti? Kako si? Šta radiš? Šta ima? Šta ima novo? Kako ide? Kako živiš? Vrlo dobro. Da se ne žalim. Nije loše. Ne baš najbolje. Može bolje. Hvala. Mnogo vam hvala. Stvarno cenim to. Veoma sam zahvalna. To je tako ljubazno od vas. Nema na čemu. Ništa. Bez brige. Zadovoljstvo mi je. Uvek. Upravo tako. Apsolutno. To je istina. U pravu si. Slažem se 100%. Pričaj mi o tome. Nisam baš sigurna u to. Ne bih rekla. Ja ne mislim tako. Nisi u pravu. Ja ne vidim to tako. Tu se ne mogu složiti s tobom. Doviđenja. Zdravo! Ćao! Vidimo se kasnije. Pozdravi tvoju porodicu. Čujemo se kasnije. Jeste, ja sam prvo, ja sam vidjela. Da se ne žalim. Ne mogu na smjenu glupo da se ne žalim. Zdravo, kako si? Kako ide? Sad ću. Pa ne znam šta ide. Aha. Nije patetično. Dobro.